Odredit ćemo 10 parking mesta u zonama gde se naplaćuje parkiranje. Novac koji se prikupi od naplate parkinga na tim mestima će ići u poseban fond iz koga će se početkom školske godine nabavljati ono što je neophodno školama, poput interaktivnih tabli i druge opreme. Očekujemo da ćemo na taj način prikupiti minimum 1 000 000 dinara godišnje. Đačka parking mesta će biti posebno obeležena i oslikana dečijim crtežima. Organizovaćemo takmičenje i najbolji crteži će se naći na znakovima na kojima se obeležava zona parkiranja. Istovremeno ćemo, radi daljeg poboljšanja bezbednosti dece u saobraćaju, školarcima od 1. do 4. razreda osnovne škole na početku svake školske godine podeliti ove fluorescentne smajlić prstove. Organizovat ćemo i pozorišne predstave na temu bezbednosti djece u saobraćaju u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Zaštitni znak naše akcije Đačko parking mesto će biti Pirotski zebranko. Отишел с одной стороны. Гранко. Stavljaj saobraćaj.